Užice. Da. Dobrodošli u još jedan klub. I moram da vam kažem, čast mi je. Ja. Pa ćemo, zaista, pa zaista, čak u stvari otići ću korak dalje. Čast za čast, srećan sam što ste vi večeras ovde, e, pored mene. To mi se sviđa, ovo drugo. Da, da. Da, jer ja nikad ne očekujem da ja budem tako neko ko će činiti čast nekom. A meni je čast uopšte kad se sretnem sa ljudskim bićem, sa kojim mogu da izmenjam neke misli, neke osjećanja, neka iskustva. Ali kad sam čula šta vi radite, ja sam pristala. Inače, nemam običaj da prihvatam tako nešto što ne poznajem. Mislim, taj vaš entuzijazam i to sve, to mi imponuje. A nekim instinktom osjećam da ste moj tip. Da. Apsolutno, da imamo nečeg zajedničkog. Imamo. Jeste, imamo. Niste obični. I prvo i ovo je bizarno. Jeste. Realno ovo mi jeste. Nikad ovakvu limuzinu nisam srela. Nisam sela. Sela. Nisam ni srela. Srela jesam, nisam sela. Ovako velika limuzina. Nećemo se kretati, oćemo. Ne, krećemo se. Krećemo. Ali nećete osjetiti onako polako. Tako, lagano, slow, baš dobro. Tako. Ja sam vam privatno već čestitala, ali hoću ovako i javno, i sigurno sam i svi gledaoci sa mnom, da vam čestitam Dobričin prsten. Ali sem te čestitke, moram da vam kažem, a to sam vam i privatno rekla, pa je greota da to ne podelimo sa ostalima, to ćemo i videti u još jednom krugu. Način na koji ste se obratili onima koji su došli te večeri da ispoštuju, da vas pozdrave, je vrlo originalan. Hvala mojim koleginicama. Eto, ja nisam znala da me tako voli. Stvarno, ovo je prosto ne iznenađenje, nego tako je srećan dan, večer, kako da kažem, koje nisam ni sanjala da ću doživeti. Eto, na kraju se sve lepo završilo, vi ste došli, ja sam se uplašila da nećete doći. To je bilo najveće iskušenje za mene. Ja sam se čak sakrila u krevet i rekla, ne mogu, ja sam bolesna. Nisam verovala da ćete po ovako lošem vremenu doći. Hvala vam mnogo na tome. Ispričala sam mnogo tuđih priča, kao da su moji. Mnogo tuđih reči izgovorila kao da su moje. Bez pitanja ih prisvajala. E sad stojim pred vama. Primila sam ovaj veliki prsten iz ruke moje drage koleginice Seke Sabljić. I srećna sam zbog toga. A celo vreme ovog događaja neočekivano za mene divnog, pred mojim očima je prolazio film mog života. Borba. Samo borba za opstanak u svetu čuda. Ali da, vaša rečenica... To je intuitivno bilo. Hvala vam što nisam znala da me volite. Da, jel to tako? Sam Ćirilovu rekla. Da. Ja sam stalno mislila da nisam njegov tipi. I uvek sam se osjećala nelagodno i onako u podsvesti sam malo imala nekih strahova, strahovčića, a ceo život smo proveli zajedno. Da, sve je to tako bilo čudno. Ja sam intuitivac. Ja nisam racionalan tip, emotivna sam, to me ubija. Ali volim što sam takva, jer kako bi čovek živao kad ne bi ništa osjećao? Ta smena ljubavi, dobrih, loših dana, vremena, ljudi, raznih ljudi. Naprimjer, za mene najveće bogatstvo kad sretnem čoveka. Čoveka, da. Mene samo ljudi interesuju. Sećam se kad smo s Mirom Trajlović putovali po svetu, pa onda nas ona jako volela te egzotične krajeve. Mi smo kontinente prelazili, u Meksiku smo bili, pa gde sve nismo, Južna Amerika, kod Kardena smo igrali, to su putovanja. Čuda jedna. I onda ja sam uvek ovako racionalno se odnosila prema tim mestima, prema tom kamenju. Kako da, sam da.
ja zvala. Ja kažem, Mira, molim vas, ne mogu, možda sam, ne mogu to kamenje da gledam. Ja kažem, mene interesuju ljudi. To je sam onako u šali rekla, ali u stvari je tako. Čovjek da, je samo za mene tajna i najveća radost i bogatstvo. Pa da, to vaše oči govore. A ja sam našla, moram vam priznati, obogatili ste me, najiskrenije ovo pričam, pročitala sam i odgledala dosta vaših intervjua. Inače, a naročito sad spremajući se za ovaj krug koji ću sa vama ovako da provozam, da tako kažem. I onda sam našla neke stvari, vrlo sam se prepoznala, našla sam se u vašim mislima. Jedna od je, baš kada ste pomenuli ljubav, a to je otprilike da ste uvek išli gde vas srce vodi i da ljudi koji su negde kalkulanti, proračunati, da vrlo manipulišu sa svojim životom i da tu nije lepota. Tako, jesam vas dobro interpretirala. Znate šta, i najviše ne volim, ne mogu da kažem reč, mrzim lažove. Toliko ljudi lažu. To je, lažno se predstavljaju. Ja, pa evo, čak i evo to što sam napisala, ja to ne smatram da je to neka literatura, to je jednostavno moj dug nekim mojim drugovima koji su otišli i uglavnom svi moji drugovi su otišli. Ja sam jedan raritet od cele te generacije i kažem dok sam živa eto da ostane neko sećanje na njih jer ostaje samo ono što je zapisano. Nemam nikakve ambicije da sam ja nešto literarno. To je sve tačno. To je sve to je jedan dokument jednog vremena. Čak me Filipović pitao da li sam ja novinar bila nekad. Da, to smo malo prečekulali. Jeste, zato što je... Način na koji ste napisali. Način na koji sam ja to ispisala. To sam uradila zato što sam slomila kuk. Možete misliti, u 40. godini sam počela da se skinem. Da, to sam pročitala. Čudo od žene. Sve mi je kasno došlo. Znate, zamislite, nikad na planini... Pa to ima to neko što bi rekli klinci forum. Znate što, što? Nikad nije kasno. Ma nikad nije kasno, ni za šta. Zamislite, sam se usudila u 40. Prvi put odveli su me na planinu Rade Marković, cela ta ekipa, njegov sin, Bora Todorović. Oni su se skijali i ja vidim planinu, popeli me gore. Pa vidim žena baš u podmakloj trudnoći, ovoliki stomak, skija se, juri se niz one strmine. I te večeri, kad sam prvi put to ugledala i kad su me odveli na tu planinu, negde to je bilo u Austriji, na 2000 metara, i u večere ja ugledam tu mladu ženu sa stomakom, ja se prišunjam i kažem, šta mislite, gospođo, da li bih ja mogla da naučim da skijem? Možete, mislim, ja sam 40 godina. A ona me ovako pogleda, pa me onako se zagleda, kaže, da. I ja odmah Franciku Prajsa, jednog učitelja skijanja, prijatelja Radeta Markovića, uhvatim ih i za 3 dana sam se ja počela da skijam. Da vam kažem, 20 godina sam se skijala i slomim kuk. To znam, ali pazite, zašto je kasno, niste vi skijali 2 godine, nego 20 godina? Znači, kasno nije, jel tako? Pa nije kasno. Nije kasno, pa nije to malo, to su 2 decenije. Sela, jeste, i na konja. Zato što sam valjda toliko bila jadna i siromašna da mi nije mogla na pamet da padne da bi se ja i našla na planini. Jedva smo preživljavali. A kakav konj, ja sam iz ljubavi sela na konje. Čudo jedno i to u onoj specijalnoj jedinici, gde je to u Beogradu, ta specijalna jedinica konjička za vanredne situacije. Opasni. Da, znači neobično nekada. Samim tim i opasni konj. Ne, ali 2 decenije ste skijali Ružice, tako da kakvi kasno. Kakvi kasno. Ali vidite, toliko sam strah navukla da, evo sad bi ja mogla da se skijam, ali neću da rizikujem. Sad je kasno. Sad nemam vremena da 20 godina.
Sem da napišete drugu knjigu. Znate šta, koliko, ne znam koliko verujete u slučajnosti. Ne mislim, dosta, je tako? Ili u sudbinu, kako god to zvali. Ali karakter je sudbina, znate, jer i moj karakter je takav. Ko bi normalan u 40. godini seo na skije prvi put? Pa to samo može šašav čovek, a ja verovatno imam to u sebi. Ili luckast. Pa luckast, znači, pa to zvuči simpatičnije. Pa jes, tako. Ali, znate u kom smislu pričamo o slučajnosti? U smislu, ne sad, prošli ste kroz jedan ružan period, jer ste morali se oporavljate i tako dalje, ali ako sam dobro razumela, vaš suprug i vaši prijatelji su vas nagovorili, napišete knjigu. Možda ova knjiga ne bi nastala? Ne bi. Vidite, tako, znači nije slučajno. Ima svoje dobro, tako je. I to mi je više donelo, da li možete da verujete, nego moja 50-godišnja karijera, da nazove, moje izbivanje, moje mučenje u svetu, pozorišta i svih ti gluposti koje se podrazumevaju. Više su mi nekako ljudi poštovali. Ovi ljudi koji su zapanjili da sam ja to uradila, nisu očekivali od mene. Ja sam igrala i taj repertoar, to je mene dosta sudbinski obeležilo. Ovo ćemo, kakvi su ti pokoze? Zoni ti blesa, ajde upadaj unutra. Ajde, krivati. Na Jimmy, majko mu, pazi da ne bukne čovek, da ti tu si. Izvinjam, druže. Organ, zašto sam ja ovde? Zbog bube ste me apili. Ona me cinkarila 100%. Priznaj. Krivo je što Vule gotivi. Zna se kog. Žalim slučaj što rekao Mika Napoleon. Kad vidim kako izgleda poštena, kažem hvala Bogu što sam kurva. Ja sam glumica crnog talasa, tako sam se rodila i postala glumica u to vreme, a to su pisali pisci, odslikavali onu sadašnjost, jad, čemer, te žene sa socijalnog dna, pa valjda sam ih stotine odigrala da, na razne načine. I ja sam se pokazivala nepovoljno, strašno sam se stidela onda. Uopšte glumac se stidi. Znate, to je neko skidanje, otkrivanje duše. I onda to retko ko može da bude toliko bezobrazan. Razgolitiš se. A zamislite sad kada je u pitanju sudbina, recimo, ili to je, kako da kažem, te neke slučajnosti, ukoliko su uopšte slučajnosti. Ja se danas čujem sa svojom prijateljicom Nadom Blam. Drugarice smo. I ona meni ovako kaže, šta ja kažem, danas snimam emisiju, bila mi je gost sa dragom Ružicom Sokić. Ona kaže, molim te, reci joj, nije mislila u emisiji, ali ja ću iskoristiti ovo, Nadu, izvini. Da. Juče su reprizirali devojku sa tri oca. I ona je rekla, ta Ružicina uloga je uticala da ja postanem glumica, jer sam bila fascinirana istom. Ona je rekla da vam to kažem privatno, ali ja ne mogu da odolim. Pa lepo, pa ona je meni... Jel vam to nekad rekla? Ne za to. Ne za to. Nego je rekla da je zbog mene kao postala glumica, ona je tačno toliko mlađa. Ali ovo je čudo da su oni televizija Bojana Andrića, ja sam je beskreno zahvalna, zato što su to videli ljudi koji pojma nisu imali. Znate, to je bilo pre 45 ili više godina. I moj suprug je to prvi put gledao. Ja sam gledala na neki način prvi put. Šta mislite? Ja ne mogu da verujem da sam to ja. Potpuno drugo mišljenje, drugi ritam. Sve je to bilo drugačije. A desilo se to Božjom promislu. Apsolutno čudo. Vasilije Popović, koji je bio urednik, da je on osetio da to ja mogu da odigram, a Ravasi je to režirao. To je tekst Brane Crnčevića. Jeste, kad sam ja to pročitala, ja sam držala taj tekst ovako čvrsto i samo išla ulicom, kad Bože da preživim, da me ne zgazi neki auto ili nešto, da ja to snimim. Toliko je to mene pogodilo, ta priča koja je u stvari bajka, jedna čudesna. I žao mi je što je moj, eto, duhovni otac Brana Crnja, po tome ja ga zovem duhovni otac, malo pisao.
Šta je on iznedrio? Greota što nije više. To je greota. Nego se bavio nekom politikom, politikanstvom, što je krajnje nezahvalno. I da ne kažem dalje ništa na tu temu. Duša me boli. I to je, ja kažem... Dobro, ali ipak te tekstove koje je napisao, to je nešto... Jeste, ali mogo je mnogo više da piše. Mnogo više. To je zaista jedan Boži dar. Brana je odjedan put. On je bio i satiričan, bio i ovo i ono, ali ga je ta prokleta politika omela. Da svoj dar ne još više da iznedri stvari. Vidite, Ružica, jako me ovo zanima. I znam da ću, u stvari, nadam se da ću dobiti odgovor. Izašla sam na internet, ova Wikipedia, slobodna enciklopedija, i sad tu naravno da piše svi ti statistički podaci su prisutni, tipa 200 uloga odigrala u pozorištu, Atelje 212, pominju se sve vaše nagrade, 140 uloga televizijskih, filmskih, da ste čak za prvu filmsku ulogu dobili, za prvu ste već dobili Srebrnu arenu, za žutu zlatnu, je li tako? Yes. Dobričin prsten, Velika Žanka, Zlati Ćuran, mislim, ja mislim da bi tri kruga... Milivoje Živane. Ne. Morali bi da obavimo tri kruga kada bi nabrojala sve. Ali sve. Znate šta, evo to sad pre neki dan, Goncička naša, dramaturg u ateljeu, mi kaže, jao, zapanjena sam šta si sve odigrala, ljudi ne znaju. Kaže, neće više moći niko da taj kvantitet, da ne kažem, kvalitet postigne, jer to je bilo takvo vreme. Nas je čak malo bilo za potrebe televizije. Nema tehničke mogućnosti. Ko će toliki broj serija, pa sad se to i ne snima, pa te drame koje oni sad zovu filmovi, pa to je čudo bilo. To su pisali najbolji naši domaći autori. I u stvari tako sam se ja i odredila da budem glumica domaćeg autora i na to sam ponosna. Jasno, ali ono što je još prisutno, znam da kada je u pitanju Aca Popović, Brana Crnčević, volite domaće autore. Pa tako mi je sudbina, nadam se. Ali ono što ne mogu da se otmem jednom utisku, znači kroz sve vaše intervjue, znači ovo krenuh sa tom Wikipedijom u kontekstu tih statističkih podataka i onda su napisali, znači jedna od prvih rečenica je, sem datuma rođenja vašega, to je ona je rođena glumica. Znači, da se ništa dalje ne čita, sve vaše nagrade i sve što ste odigrali, rođena glumica. A onda moram da pročitam, prosto ne bih da pogrešim, Siniša Kovačević je rekao, svoju strast prema glumi pretvorila je u religiju i postala prvo sveštenica glume. Pa, znate, naravno, za tu njegovu... Na promociji, jeste. Božanstveno, da. Vidite, kad je Aca otišao, onda mi je on kazao, ja sam se sa njegovom... I Gordan Mihić, njega sam zaboravila, znam da i njega cenite. Pa da, kako to. On mi je rekao, eto, ja sam bila očajna, kažem, eto, neće mi više niko dati ništa da imam. Kaže, pa ti si posle Ace, ti ćeš biti moja glumica. Meni je žao što Siniša ne piše dovoljno u kvantitetu, inače, ta njegova velika drama, molim vas, pa to... Kakva je to predstava? Da li ver, ja mislim da će još dugo, dugo vremena proći da se pojavi takvo remek delo. Nekoliko puta se gleda, vi tu nemate veliku ulogu, ali je zapamtljiva. Pa kako, ja uživam. To je jedan redak primer, kaže, nema velike uloga, nego ima velike, nije tačno. Kako vi imate šta da odigrate. To što je u kvantitetu malo, u toj velikoj, ima malih nekoliko scenica koje su velike. Ja zato volim, Siniša je beskrajno darovit. Žao mi je samo što eto on se negde rasuo na neke druge stvari, što ne piše dovoljno. Valjda će pisati, on je još mlad čovjek. Da, ima tu još, je li tako? Jeste, apsolutno. I sa njegovom Ljiljom mi smo igrali, to je sve, to bi mnogo vremena sad oduzelo, ali ne mogu da budem nepravedna i da kažem da mi je nešto uskraćeno. Dobila sam onoliko koliko zaslužujem. Mislim. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo.
brzo, sigurno, legalno, lako. A na rate može i tako. Stan frišak, nov i vreo. Platiš pola, a uzmeš ceo. Rubrika emisije Još jedan krug u saradnji sa teretanom Jungle Jean i našim šampionkom Jelenom Petelinkar naišla je na veliko interesovanje. Smanji santimetara broj i Tarzan će biti samo tvoj. Jane, dvojka si. A, znate šta me zbunjuje? Moram vam iskreno priznati. Kada neko evo ceo ovaj uvod, sad enciklopedija za enciklopediju, ali ljudi koji su govorili o vama na ovaj način, da li su to vaše kolege, da li su to ti divni pisci, ne mogu da se otmem sledećem utisku, da, našla sam vas još u jednoj rubrici, a to je božanstvena rubrika koja se zove Žene koje Srbija voli. Aha, nisam znala za to. Da. I vi ste jedna od tih žena koje Srbija voli. E sad, šta vas pitam? Konstantno kroz vaše intervjue vi to ne krijete, nego otvoreno pričate ta neka nesigurnost koja je očigledno bez pokrića. I još jedno pitanje ovako žensko. Gledala sam i vaše... Vi ste lepa žena, Ružice. Ne, znate šta mi nije jasno? Moram da otkrijem tu tajnu. Ja sam sigurna, i gledala sam, evo i gledaoci još jednog kruga će se podsjetiti na vaše divne neke crno-bele fotografije koje još imaju tu neku umetničku notu. Ja sam sigurna da vi u tuđim očima niste mogli da vidite taj, to o čemu pričate. Ta nesigurnost je bez pokrića. Prosto mi nije jasno odakle. Voljeni ste, obožavani i od... I povređivani. A jel tu, jel tu, a tu je ključ. Znate, od rođenja. To je to. To kad mlatne nepravda. To udari na nas. Dete. A onda, eto, sad sam jako iznenađena, niko ne pominje tu Žanku. Naprimjer, ja sam vrlo srećna što je Mija Ilić to napisao dokumentarno. I što smo ipak izgurali Saletović koji je to režirao, 115 ili 120 puta to je sam ja izgovorila i bilo je i 100 ta kad je bila, onda smo pozvali penzionere i se i dan danas ima publike za tu priču. To je nešto čudno, to je pitanje na sudbina koja je jeste, vrlo... to je apsolutno sudbina glumca, sudbina i čoveka, da. Jeste, kako čovek sklizne, kako padne, ali moja velika ljubav, inspiracija životna su sportisti. Ja sam od rane mladosti, verovali vi ili ne, gledala Bobeka, Đajića, sa Vukosavljevićim Banatom, Pašće svi u Nesaska čuju, sam se družila. Ja sam išla na utakmice, bila je jedna medicinska sestra, instrumentarka, koja je bila u nekoj vezi sentimentalnoj sa jednim poznatim fudbalerom, neću mu ime pomenuti, možda bi se naljutio. Ljutio, dobro. I onda smo mi išli u Maderu, klin, devojčica, i išli smo na utakmice. Ja sam gledala i ludovala sam. I ta ljubav prema sportu mi je inspiracija. Nikad se sportom nisam bavila. Sem skijanjem. Pa jeste. Ja sam čak trapava, ništa. Ali psihološki. Sport i sportista i glumac moraju, iste imaju probleme, a to je mentalna sigurnost. Jer kad šampion izgubi,
I, a kad treba da bude dobar kad treba? Da li, kad baš treba, treba. On je da, loš. Da. Šta je to? Sve je to u glavi. Psiha. Čitam i ovog našeg, već princa našeg Đokovića. Ja ga znam kad je bio dečak. Stvarno? Da, sa Kopaonika. I tako, sećam ga se u grupi te dece, Genčićka koja je sve njih mlade trenirala i Đokovića od tada. I lepo je to što je, reći ću za Đokovića, što je on sačuvao dušu. Dušu, jes. Dušu, ali ta njegova mentalna snaga, to je inspirativno. Jasno. To izdržati kad padneš. Da, dići se. Da se digneš. To je kako da kažem, formula za život. Kad bi ljudi mislili na to, kad padneš, moraš da se digneš ako si živ. Jedino mrtav se ne možeš dići. E, to treba da se postigne. Mene, ja sam isto osoba, pošto sam emotivna, sklona da se uplašim. Ti strahovi. Odjedan put izgubi se i koncentracija, onda je sve i ta sigurnost i moraš da budeš siguran u sebe. A to nas uče sportisti, ali, to vidite. Ali kad je spasavanje duše u pitanju, još sam jednu vašu misao pročitala. U jednom intervjuu rekli ste otprilike da je darivanje mnogo bitnije nego uzimanje da spasavamo ili spašavamo, kako god bilo pravilno, može jedno i drugo, svoj život onog momenta kada veću radost nađemo u davanju. To je divno isto. Ja sam volila da putujem, pa bi jedan Mita koji nas je vodio i išli smo neke deonice autobusom, pa onda kad dođemo na destinaciju, izađemo i on onda kaže, dajte šoferu, ovako najjednostavnije, to sam to prepočula, kaže, dajte neki sitniš i to, a ljudi su cicije, pa beže iz autobusa, neće, i onda on vidi to, uglavnom većina pobegne, a oni neki daju, i kaže, naučite se da je davanje lepše od primanja, lepoti davanja, a to je i metafora. Ja, na primjer, sam tako to uvek praktikovala u životu, pa bilo šta da date nekome. Ma lepo reč. Pa ja, naravno. Ali je grozno biti sebičan, biti tako gramziv. Samo to je pitanje i karaktera. Tako, sigurno. Kvaliteta čoveka. Njegove prirode. Jeste, ali sportisti su mi velika inspiracija. Toliko sam ja se nagledala, i košarka, Ivković isto, on je meni bio čovek čudo, sad nešto misle da je otišao je. Pratila sam sve te njegove treninge i tako. To su čudesni ljudi. Za mene su oni velika inspiracija životna. A bit će im drago da ovo čuju. Pa. A ja moram da se dotaknem još nečega. Ja sam prepoznala, odnosno imam dijagnozu kada je u pitanju ljubav prema životinjama, jer je to preterano. I znam koliko volite životinje. I sad ono što hoću da vas pitam, pogotovo što negde mislim da je to ta neka bezuslovna ljubav, da li je istina da ste jedno vreme, da ste dobili jedno jagnje i da je to jagnje kasnije naravno izraslo u ovčicu i da je ta ovčica živela u centru grada? Jer tako? Da, pa to se priča, to... To je čudo. Ja sam valjda nesrećno dete bila u ono vreme siromaštva, tek sve se to dešavalo i u našim malim životima i generalno strašno vreme smo prošli i ja sam se vezivala, nisam imala ni brata ni sestru, jedinica, sve mi je bilo, nisam lutku imala nikada, posle kasnije kada, bože, da li sebi da kupim barbiku, nisam izdržala sam, ništa nisam imala, ništa pod milim Bogom, ali sam sačuvala ljubav, nisam bila pakosna, nisam zavidela nikome. Eto, to je nešto što me ovako pratilo kroz život i naravno puno nepravdi sam doživela. A kad smo kod nepravdi, draga Ružice, ovako, ja hoću da vam poklonim ovako jednu brojanicu, pa ću se nadovezati, koja je pravljena na osnovu vašeg datuma, da vas čuva.
Ja, Ljubavlju je napravljena specijalno za vas. Moja prijateljica je Jelena Popović, se bavi kristaloterapijom. I eto, možda ja je nisam videla, možete da je, baš da vidim da vam se dopada unutra. A pritom, dve stvari, pošto smo stigli na destinaciju, evo dovezla sam vas. Evo ga, atelje 212. Da, da, da. Nisam, toliko stvari vas još nisam pitala ni za supruga koja vam je podrška. Yes. Nijem ja da ćete možda doći ponovo. Ja ću vas da vidimo da li je lepo i da li vam se sviđa, da vas čuva, da. Jer toliko ljubav bere nada. Ja verujem u to. Znate, ja sam čovek vere, a to je najvažnije ako verujete. Da. To i pomaže. To je suklava. Ljubav, vera, nada, verujete i u ljubav. Ja, ale, tako? Hvala vam. Meni treba čuvar. Jer ja sam prema sebi stroga. Aha, više to nego sam primetila, što su da. Drugi. Da. Nosim to nezadovoljstvo sobom i težnju za savršenstvom. Nema savršenstva, nema uslova nema, za to. Nema. Znate koliko treba da se stekne srećnih okolnosti, da se ostvari vaš san. I to je sad, tako reći, nemoguće. Nemoguće. To morate, ja sam jako zahvalna, na primer, Bori Draškoviću, koga sam kasno srela. Kasno, ali je obogatio moj život baš u tom profesionalnom smislu. Igrala sam Dugo putovanje Eugene O'Neila u njegovoj režiji. To je za mene bilo tako važno i značajno. Toliko je obogatilo i mene kao ljudsko biće i mene kao glumca. I to je stvarno veliko uživanje, ali nažalost više se nismo sretali, nekako ni on nije. I žao mi je što nema više takvih ljudi, neko vreme brzine, nekog otimanja, nekih prikraćivanja. Kaže, ne mogu, nisu mi dali ovo, nisu mi dali ono. Šta, znate, ne možete da se ostvarite, ne možete da kažete sve je bilo kako treba, pogotovo sad. Ja sam dosta prikraćena bila, mislim, to neću da se žalim. Ja sam, na primer, od dva upravnika po 12 godina, jedan je imao 12 godina mandat, drugi 12, znači 24 godine. Za vreme jednoga sam igrala dve uloge i za vreme drugoga dve. Znači, za njihovih 24 godine ja sam četiri uloge odigrala, ali ja sam skoro desetak monodrama odigrala i to je isto jako mnogo znači. Uticali su na to da vi stvorite neke druge stvari. Pa je da, tako? Ja sam sama radila. Sami, ja, tako. Ja moram da treniram. Da. Iako to je sportski. Zato da. Su mi oni... Zato su vam sportisti, je tako, da. Udivim se sportistima. Prosto ih obožavam od rane mladosti. Draga Ružice, evo ovako da zaključimo, pošto smo stigli do ateljeja 212. Reći ću ovako dve rečenice ovako za kraj ovog našeg lepog druženja. Jedna je, drago mi je što smo ipak više pričali o lepim stvarima. Da, ja ću samo, jel tako? Da, jel tako? I šaljemo neku lepu poruku. I pozdravili smo naše prijatelje. I naše muževe. I naše prijatelje. I vaše kolege. I kolege, upravo tako. Naravno. Upravo, široko, što bi se reklo sa srcem. Ma, bilo bi dosadno, Ružice. I u svakom čovjeku, pa priznajte, ja isto nekad osetim, pa mi je krivo, zašto ja nisam to dobila? Dobila, da. To je ljudski. To je ljudski. Tako, ali tako je. Nikad ne treba, kaže, nemojte mrzeti one koje ne volite. Ne volite. To je rekao Aca Popović, to mi je u ovome spektaklu tako, koji igramo, play Aca Popović. Da, nije to divno mi. Božanstvo. Ne morate mrzeti nemojte da ih one ali nemojte koje da... ne volite. Da. Kada smo kod toga. Ja ću samo poslati jednu kratku poruku, jer nam je iscurelo vreme, što se kaže. A to je kada je u pitanju to nešto što vam je oteto, ovo je BN televizije i rekli ste da vam je drago što ste baš na njoj. Možda na njoj, mislim, što se ovaj je vrlo tako. Da. Što će možda neko čuti ko nešto može da uradi kada je u pitanju to što vam je oteto tamo. Yes. Ali, jel tako? Dovoljno smo rekli, jel tako? Yes, ja kažem. A ono što hoću onako lepše da završimo, ovaj naš još jedan krug, sem da ponovim da sam srećna što ste ovde pored mene večeras. Hvala vam takođe. A to je da, tako ste lepo rekli, kada su vas pitali, kada je u pitanju prolaznost, da li se
plašite prolaznosti. Rekli ste da nikad niste, vam nisu bile bitne godine i status, da ste infantilni, yes, da ste uvek išli u potragu za nečem što se zove ljudskost. Yes. Volim ljude, volim da, čoveka i volite da volite. Jeste. I divno je to. Eto, ja vam želim svu ljubav ovog sveta. Hvala. I ja mislim da čak, Ružice, niste svesni koliko ste voljeni. Pa ne znam, izgleda da sam... Čini mi se da niste. Pa pravo da vam kažem, to zrači iz čoveka. Nisam pakosna, nisam ništa loše uradila. Davala sam sve od sebe drugima i volim ljude. To da, je, još da, uvek. Da. A zato ste u toj rubrici koja se zove Žene koje Srbija voli. I volim vas i ja. Hvala. I ja. Svako dobro. I baš sam uživala, nikad nisam bila ovako ili u zimu. Jeste malo bizarno, kako ste rekli. Da, lepo putujemo, odosmo mi. Odosmo, baš tako. Pozdravite vašeg supruga, hvala, koji vam je lepo podrška. Hvala. I vašeg kućnog ljubimca, pošto obožavam života. Ja imam Tošicu, jesu. Da, čula sam, da. Eto, baš neočekivano ste mi podigli nivo raspoloženja i svega. Hvala vam. I ja vas podržavam i divim se vašem entuzijazmu i želim vam sve najbolje. Hvala vam.